Mirko Peršić iz Golubinaca ove godine na svojim parcelama nema ništa izuzev šećerne repe, soje i suncokreta. Razlog tome je teška situacija u poljoprivredi. Bilo je pokušaja da se seje soja koja nije uspela, pa se na tom mestu našao suncokret. Ovaj iskusni ratar seje na površini od 50 hektara i većim delom je to zemlja u zakupu. Nekada je ovo imanje bilo puno stoke za koje su napravljeni najsavremeniji objekti, koji su posle mnogo godina ostali prazni jer računice nije bilo. Teška godina ostavit će veliki trag na proizvođače. Rod soje bit će umanjen za 50%, dok na pojedinim parcelama neće imati šta da se žanje. Specifična i sušna godina dovešće do toga da se ranije beru pojedine kulture. Što se tiče ove godine, evo sami znamo kakva je situacija, da je godina katastrofalna, možda malo bolje od 2012. gde nije bilo baš ništa, a ove godine će biti nešto. Tako da, kad kažete nešto, koliko? Pa konkretno, iskreno, ovde je počeo suncokret da se skida sa površina, počela i soja da se skida, što je apsurdnost da se polovinom avgusta počne soja skidati, čak i neki kukuruz bi mogao da se odradi. Tipa da će biti prepolovljen prinos na soji sigurno 50%, sigurno, a na nekim parcelama neće biti ništa. Na nekim parcelama neće biti ništa. Što se tiče kukuruza, bit će prepolovljen sigurno 40%. Ne verujem da neće baš biti negde ništa, ali će biti isto katastrofalnih prinosa u proseku. I suncokret koji, kako čujem sad ljudi koji su radili, ja moj suncokret još nisam radio, zato što je još, kako da kažem, velika vlažnost i za nekih desetak dana ako ova kiša naiđe, onda će se to prolongirati do kraja avgusta. Ali nekim usevima kiša više neće pomoći. Konkretno pomoći samo šećernoj repi da eto dobije neku svežinu i da, zato što šećerna repa možda se pomeri malo i taj početak kampanje i početak vađenja šećerne repe, tako da tu toliko neće biti problema. U odnosu na prošlu godinu, rod suncokreta bit će za 20-30% umanjen. Retki su oni ratari koji će imati rod od 4 tone po hektaru, pa uzevši u obzir neki prosek, ponovit će se prošla godina koja će, kao i ova, ostati upamćena po velikoj suši i niskom rodu. Ratarima niko ne garantuje da će cena u otkupu pokriti njihova ulaganja koje su bila i do 3 puta veća u odnosu na isti period prošle godine. Mirko kaže da se on uvek rukovodi time da ima dobar prinos u žetvi, koji mu automatski omogućava i bolju cenu. Ovde kod nas već godinama unazad ja koji se bavim poljoprivredom i jedan sam od srednjih poljoprivrednika, ne obraćam toliko pažnju na cenu otkupnu zbog toga što ja vijam prinose. Kada imate dobar prinos, onda je i cena zadovoljavajuća. Nama sad možda bude cena i 100 dinara otkupna tipa za suncokret, kad ljudi imaju 5 meteri po katastarskom jutru, tako da ih ni to ne pokriva. Što se tiče tih cena koje se pričaju i koje se... Apsurdno je da recimo prošle godine bude cena otkupa 60 dinara od 57 do 60, a da ove godine to bude 68 do 73. Sad to sve zavisi da li će to biti, na koji način će to biti i da li će uopšte se to isposlovati da se dobije ta cena. To još niko nije ni zagarantovao, ni našao način da kaže otkupljivačima da oni to moraju. Naš domaćin se profesionalno bavi poljoprivredom od kada je počeo da radi ovaj posao i to pre svega znači da se dosledno drži kompletne agrotehnike, pa samo vremenski uslovi mogu da mu pokvare projektovane prinose. Ratari sa kojima je Mirko svakodnevno u kontaktu kažu da, iako su postigli i pojedine dogovore sa državom, i dalje se susreću sa cenama koje nisu bile dogovorene. Čujem da ljudi odu i iznesu suncokret i oni im kažu 68 dinara, tako da 73 dinara ni govora. A opet ako se tražilo 700 eura, onda nije trebalo odustajati od 700 eura. Jer to je opet 84, to je 10 dinara skuplje nego ovo što je sada, ajde, lupam da je kurs eura 120. Vi ste primjenjivali kompletnu agrotehniku? Jeste, kompletna agrotehnika. Ja se poljoprivredom bavim profesionalno, jeste da nisam veliki proizvođač, ali sve što radim gledam da odradim na vreme i ono što je do mene. Ovo što nije do mene, to ne mogu da utičem i, da tako kažem, mnogo se i ne nerviram.
Do kraja žetve ostaje još manje od mesec dana, kada će početi da se zbrajaju gubici i računa kakva nas setva očekuje na jesen. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.